Misliš da je meni muka od svega, ti da, znači ja ovo, da sam ja... Ali ja ne kažem da sam ja u pravu, ja kažem da ja tako osjećam. Nisam ti rekao da si, ja sam ja u pravu. Pa ali čim tako osjećaš, mora da postoji neki razlog od čega se tako osjećaš. Pa zato što stalno nekako kao da izbjegavaš, kao da krenete da ti pričam o nečemu, neko prema ti imaš, ti jednostavno ne želiš više da pričaš o tome. Šta ne želim, o čemu ne želim? Kad si počela pričati neko ozbiljno temu, samo da nisam želela pričam o tome? Ne, nego u svakoj moje rečenici nađeš svađu, u svakoj moje... Ti realno, kad su svi pazili zbog mene, bre? A sad, za stolom sam ti ja pomenula da ti svi od toga napravio svađu. Počeo si, opravno ti imaš, ti jednostavno ne želiš više da pričaš o tome. Šta ne želim, o čemu ne želim? Kad si počela pričati neku ozbiljnu temu, samo da nisam želela pričam o tome? Ne, nego u svakoj moje rečenici nađeš svađu. U svakoj moje... Ti realno? Kad su svi pazili zbog mene, bre? Pa sad, za stolom sam ti ja pomenula da ti svi od toga napravio svađu. Počeo si... Ne. Presiš se, nije ti dobro. Kada sam... Smiri živce malo. Smiri se prvo. Tebe imitira. Smiri se. Ne imitiraš mene, nego se...